Nisam dovoljno u sezoni, pa moram... Dule? Da, skrenaš. Sad smo to govarali ovde, ako krene ova levica u ovakvu igre, gde treba dinamika, gde ima dosta toga što nije kao u hali. Tako je, dosta se razlikuje, dosta je brže, dosta je dinamičnije, drugačija vrsta snage, mnogo se brzo igra. Ali evo, mi se tu uigravamo se od srede, spremamo se i tako idemo. Jeste im dobri domaćini ti, Raško? Jesmo, kako ne. Oduševljeni su. Mislim da su zadovoljni. Jesu. Sutra je turnir u Nišu, to je prvo jedno, ti si igrao i ova dva prethodna. Jesam. Kako su klapao, kako ti je bilo? Prvo, dobro, igrao sam ja. Ti si igrao i u Babušnici. Igrao sam ja i proteklih 2-3-4 godine. Onako, pomalo. Pomalo, nije ništa pretjerano. Dobro, ali ovo je poluprofesionalno. Pa jeste. Ovo se traži... Traži se trening, traži se uigranost, traži se brzina, snaga. Dobro, spremamo se. Odigrali smo dva turnira, prvi u Mitrovici. Treći, drugi. Da, bili smo treći. Ovaj u Kragujevcu izgubili na produžetke, sad idemo u taj Niš, nadamo se da ćemo da budemo prvi. Pobogu, da, 22 ekipe. Jeste, puno je to. Mnogo, brate. Ova igra se, ja mislim, od 12, pa dok se ne završi. Do trećeg dnevnika. Od prilike. Moj unuk Andrija sprema studente tamo, navijaće, tako da ćete imati podršku. Hvala puno. Da, dobro, Dule, vidimo se. Vidimo se. Čekaj, a ova druga ili prva košarka, šta ćemo tu? Pa vidjet ćemo, još je tu u fazi mirovanja sve, pa vidjet ćemo. Ma nešto, ali ajde, neću da se istrčam. Ajde, napred.